Dobar dan ljudi, dobar dan. Danas je nedelja, 14. april. Evo me na mostu. Krenuo sam do pijace da vidim šta se dešava, kakve su cene, kakva je ponuda roba. I to je to. Znam da je ovih jagoda sve više i više. Paradajz i on pristiže. Pa ćemo da vidimo kakve su i cene. Ćemo da krenemo, da se uverimo u to. Evo ljudi, preko puta hrama Mrdak. Voće, povrće. Nedelja je 14. april. Evo vidite, krompir je odličan, mlad. 350 dinara. Paradajz je dalje 270, ali je dobar, vidite. Imate svež krastavac, baš je svež. 190 dinara, ovo je lep. Čeri. 450 kilograma mere se kotice. Da, da. Kakva vam je ova buranija? 450. Puterka, mlada. Znači, to je ona puterka. Da, da. Evo, vidite. Tek je krenula. Nadamo se, da, sad je sezona na ilazi. Vidim da imate ovaj svež plavi masliđan. 260, tikvice, vidite kako su lepe, 220, ljudi, standardno luk je 120, krompir je ali odličan 120, ima i ovaj batat, 270, mladi luk, vidite kako je lep, 50 dinara je veze, imate i za salatu ovog kupusa mladog, 150 dinara, ljudi, vidite, paprike 450, ali one crvene, one dobre, izuzetne. To vam je to, ljudi, mi idemo dalje, a vi svratite ovde Mrdak preko puta hrama. Dejan Čupa Art. Thank you.
Radioš njegov sin, da? Radi. Ja, dobro, šta je on? Thank you.
nikoga je nužno da vodi moro. Ja, on je uzor. Subscribeujte ljudi ovo, lajkujte, šerujte, delite i na taj način pomognite rad ovog mog kanala Dejan Čupa Art. Thank you.
Salate, ljudi, 100 dinara. 3 salate, 100 dinara. Mladi luk, 40 dinara. 3 veze, ovi rotkice su 100 dinara. Pet veza, blitve, 100 dinara. 100 dinara. Ljudi, koja je cena tog meda? 1000 dinara. Evo, ljudi, 1000 dinara, med, dobar, odličan. Dođite, svratite. Privredno gazdinstvo Krste Sredojević, Valjo. Imate broj telefona. Ljudi, to vam je to. Dakle, prodaja meda i ostali proizvodi. Ovdje imamo propolis. Koliko je propolis? 200 dinara, ljudi, vidite, 200 dinara vam je propolis. Od čovjeka koji pravi odličan med. Što da vam kažem, dođite pa zarite. Imate ovdje i mlad luk. Koliko je ova veza? 50 dinara, imate sveže salate, imate i beli luk. Koliko je beli luk? 1000 dinara. Ali zaista je, vidite, dobar, kvalitetan. Eto, ljudi, imate ovdje svašta, ima i krompir, krompir dobar, ovo je domaći, koliko je ovaj krompir? 120 dinara, evo vidite kakav. Evo vidite, beli krompir, 120. Imate i domaća jaja, ona su 20. Evo vidite,
znači jaja odlično, imate i ovaj rezance domaće za suku, 100 dinara ova kesa i to vam je to, ljudi, dođite pa zarite, Dejan Čupa Art. Domaća, domaća. Koja je cena ovih jagoda? 500 dinara. 500 dinara. Evo ljudi, vidite. Znači, domaća plastenik jagoda iz Brankovine stigla. Evo, vidite ljudi, znači domaći, domaći. 500 dinara da, kilo. Da, da, da. Paradajz je 250 domaći iz Trnave. Evo ga. Ovaj ovdje. A to je, ovo ti je obraćaj Albanaca. Obraćaj Albanaca. Obraćaj Albanaca, on je 300 dinara. 300 dinara, jeste. Evo ljudi, pogledajte, vidite. Posle, od Bata Rame našo. Posle, nemoj da vam ne valja. Jeste, nemoj posle da bude ne... 300 dinara, 300 dinara, izuzetno, a dobro. Od Brata Rame. Eto, ljudi, čuli ste. Koliko su ovi krastavci? 200 dinara. 200. Okay. Evo imate lepe jabuke. Imamo tamo kompira. 10 svega ima ovdje, nema da nema. 4 vrste paradajza imamo. Vidite ljudi, ovo je 380, ovo je roze. Ovo je... Da, roze to je. Ovo je nešto poput lovskog srca. Poput lovskog srca. Evo ljudi, vidi, čuli ste, ovo vam je ovdje 300 dinara, dobro, dobro, odlično. Ako zvala bombonjera. Bombonjera. A koliko su ove ovako lepe mandarine? Malo je jača cijena, 250, ali su dobro. Ali su dobro. Znači, provereno, slatke. Pomoranđa je 150, ha. Kupus imamo, ovaj stari je 80, novi je 160. A ovaj krompir dobar? Krompir je ekstra, 120 dinara, izuzetno lep krompir. Ljudi, imate ovdje na džakove, šta je ovo sad? 5 kila džakove, 400 dinara. Eto, ljudi, vidite, ljudi, nema da nema, znači, nema. Imamo i rasade kod našeg druga Miša. Koliko je ova rasada? Ovo je i sovljaka ub rasada. Znači, najbolje rasada na pijaci. Znači, sa uba, ljudi, sovljak. Jeste. Ako želite, i koliko je jedan ovaj? Koliko je jedan ovaj? 70 dinara. 70 dinara, sovljak ub. Sovljak ub, najbolja rasada. Eta. E, ljudi, čuli ste, ljudi. Evo, ljudi, vidite, dobra listina, izuzetna. Pravite sadnice, pravite zdravo. 40, ljudi, listina 40, vidite kolika je, znači, ja nisam vidio već, pogledajte. A sveža, dobro, ljudi, vidite kako se sija, kako je mat, 50 dinara, ali ovaj, baš je mat, dobro. Vidite, ljudi, salata, ali vidite kolika je, 50 dinara, sveža, dobro. Evo, ljudi, dođite, pazarite, i to vam je to, Dejan Čupa Art.
Koliko je za zelje? 100 dinara. 100 dinara, evo ljudi, 100 dinara kesa. Je, imate je Sremboša, 100 dinara. I Sremboš i zelje, sveže i lepo. A šta vam je ovo? Ovo je jagode. Jagode, aha, e, super. Vidite, imate koliko sadice. Koliko je Sremboš? 100 dinara. Je. 100 dinara i zelje. Pa nije mogo, idi ti pa naberi. Pa da viš kako je vrati. Thank you.
Koliko vam je ovaj sir? Ovaj sir zreli je 700 dinara. To je zreli, a ovaj, da. A onaj tamo... To je tamo srednji, on je 600. 600, a koliko je kajmak? Kajmak je 1200, zreli 1200. Evo ljudi, vidite, 1200 je kajmak dobar. Vidite, Valjevo je poznato po dobrom kajmaku. Je li tako? Valjevski kraj, da, kajmak, da. Sir. Isto 500. Aha, to je ono mekano, je li tako? Ovaj mekš. Gruda je ovo, je li tako? E, vidite ljudi, gruda vam je 500 dinara, ovaj tvrdi je 700 dinara, a, 600, a kajmak vam je 1200. E, hvala vam mnogo, mnogo vam hvala. Thank you.
plaćeno, ali uzao sam već sve. Evo ljudi, završavamo. Dejan Čupart. Hvala svima koji ovo pratite, koji ste pratili. Ko ne prati ovo, neka zaprati, subscribeujte, dakle, lajkujte, šerujte i delite. Veliki pozdrav, Dejan Čupart.